A na Beogradskom univerzitetu predstavljena je rekonstruisana laboratorija za fiziku atoma i plazme. U pitanju je kabineta opremljena najsavremenijim instrumentima i pratećom opremom, a rekonstrukciju laboratorije je finansirala Naftna industrija Srbije i to kroz projekat Zajednici zajedno. NIS je kroz slične programa, posebno u okviru projekta Energija budućnosti, i do sada ulagao velika finansijska sredstva u obnovu naučnih centara i laboratorija širom Srbije. Obnovljene su laboratorije u Novom Sadu, Nišu i Beogradu. Ovom vrstom finansijske podrške nauci NIS pokazuje društvenu odgovornost, ali i spremnost da u našoj zemlji uloži u jedan od najvažnijih resursa, a to je znanje. Svaki projekat koji mi radimo, mi to gledamo ne samo kao neki trošak, kao investiciju u različite smerove. Jedan od najvažnijih to je investicija u budućnost, investicija u naši mladi ljudi, u decu. Predsednik Društva fizičara Srbije i profesor Fakulteta za fiziku Ivan Dojčinović kaže da opremanje laboratorije ima ogroman značaj zbog toga što će dodatno stimulisati sadašnje, ali i buduće studente da se na bolji način posvete naučnom radu. Imamo znači jednu laboratoriju koja je zaista funkcionalna, lepa, koja je na čast svima nama, znači namenjena je prvenstveno studentima koji ovde rade, namenjena je srednjoškolcima, znači kako takmičarima, tako i svim zainteresovanim koji bi želi da rade ovde maturske radove, da usavrše neko svoje znanje i tako dalje. I naravno deci iz osnovnih škola. Jer osnovna škola je nekako nama najinteresantnija. Mi uvek kažemo, ako se dete tad upeca, ako tad zavoli prirodne nauke, fiziku konkretno, onda ono ostaje naše, što bi se reklo, do kraja života. Državna sekretarka u Ministarstvu trgovine, turizma i telekomunikacija Tatjana Matić naglasila je da je pomoć NIS-a veoma značajna, dodajući da bi država trebalo da više novca ulaže u ovakve projekte, zašto, nažalost, nema uvek dovoljno sredstava. Sa strane Ministarstva za telekomunikacije, koje možda nije resorno, ali prepoznaje značaj nauke i obrazovanja, trudimo se da kroz pre svega podršku najmlađima doprinesemo da oni sutra, kada se steknu uslovi za to, pruže svoj maksimum i da im se kroz ovakve laboratorije zapravo omogući da zaista svoje znanje razviju. Svečanom otvaranju laboratorije prisustvovali su i profesor Jagoš Purić, akademik Nikola Konjević i profesor Jaroslav Labat.